Beograd je danas dobio novog gradonačelnika, profesor dr. Zoran Radojičić, direktor i hirurg na Univerzitetskoj klinici u Tiršovoj i izabran je većinom glasova. Samo dva sata, pošto je postao gradonačelnik, profesor Radojičić je gost Beogradske hronike. Dobar dan, dobrodošli i čestitam najpre. Hvala. Dakle, šta ste uradili odmah posle sednice? Jeste stigli da odete do kabineta? Pa sa odbornicima i sa ljudima koji su ostali posle sednice sam razgovarao, primao čestitke, prošetali smo do Starog dvora, još smo razgovarali tu zajedno, upoznao se sa ljudima koji su ostali u kabinetu i u Starom dvoru, tako da su to bili neki prvi trenuci posle... I vašeg izbora. Izbora. Vi ste rekli danas da ćete biti gradonačelnik svih građana. I onih koji su glasali za vas i onih koji nisu glasali za vas. I gledali smo to i u prilogu. Podrška građana pre ulaska u salu nije izostala. Dakle, bili su tu. Kako je bilo unutra? Pa znate šta, ja sam... Čovek koji nije bio u politici do sada i bio sam na prvoj sednici Skupštine gradske i sada na ovoj drugoj i rekao sam čak na kraju da je to težak posao, mogu vam reći. Znate, jako je težak posao. Meni je to delovalo vrlo kompleksno. Iako se vi inače bavite teškim poslom. Da. Ali nije lako baviti se politikom. To je očigledno danas bilo u Skupštini. Zanimljivo, danas ste pomenuli doktora Đorđevića. Da, to je u ekspozeu sam rekao da je jedan od najboljih gradonačelnika bio profesor Đorđević u 19. veku koji je postavio temelje savremene prestonice Beograda kao savremene prestonice, uveo kanalizaciju, vodovod, kaldrmu, osvetljenje u Beograd, osnovao Srpsko lekarsko društvo i mnoge stvari uradio pozitivne i njega su tada kao hirurga, prvog našeg koji se u inostranstvu školovao, pitali zašto je se odlučio da vodi grad, da ne radi samo lekarski posao i on je rekao da na taj način misli da može više ljudi da pomogne na mnogo veći način nego samo kao lekar. Tako da ja sam to pomenuo bez pretenzije da ja mogu da budem tako veliki gradonačelnik, ali eto kao ideju i kao objašnjenje zašto sam se prihvatio i zašto sam želeo da budem gradonačelnik. A je li to na neki način... I vaš moto ćete i vi probati tako. Svakako, ja sam vas već pitala, ne možete biti direktor Tiršove više. Vi ste lekar u svojoj suštini negde. Kako ćete pomiriti sada te dve profesije? Trudit ću se da na najbolji mogući način uskladim i taj rad sa pacijentima. Imam pacijente već 25-30 godina koje lečim. Mnogi pacijenti su navikli da dolaze kod mene, a također postoje neki pacijenti koji budu želeli kod mene da se leče, tako da ću se truditi da nađem vreme, iako će mi mesto gradonačelnika i obaveze u gradu biti na prvom mestu, ali da nađem vreme i za te pacijente. Da li prvo da vas pitam ko će vas zameniti u Tiršovu ili da vas pitam kako će vam izgledati sutrašnji dan? Kako god. Ko će me zameniti u Tiršovoj odlučuje Ministarstvo zdravlja i ministar Lončar, ali ću se ja truditi da i dalje zajedno sa njima utičem na pozitivan razvoj Tiršove klinike, dečje klinike, jer to smatram kao svojom najvažnijom misijom od svega ovoga što radim. Sami ste bi rekli da je čitav dan, naravno. Mislim, zbog svega što se dešavalo, negdje je vama bio onako i naporan i stresan i došli ste ovdje kod nas. Jel znate kakav vam je raspored već sutra? To vam je praktično prvi radni dan, onako zvanično. Znači, sutra imam raspored koje bi mogli za tri dana da se realizuje, pa ću vidjeti da uskladim. Blago sam nervozan sada zbog sutrašnjeg dana koliko me obaveza čeka, ali organizovat ćemo se. A vaš tim, jel se već zna kako će izgledati vaš tim i kako će on funkcionisati? Goran Vesić je zamenik gradonačelnika, to znamo, je li tako? I znamo članove gradskog veća. Jeste, Goran Vesić je zamenik, razgovarali smo već nekoliko puta. Ja jako respektujem njegovo iskustvo i političko i iskustvo u gradu. Također, u razgovoru sam shvatio da on stvarno želi da ima jako velike kapacitete da radi u timu i mislim da ćemo mi kao tim moći zajedno da uradimo mnoge dobre stvari za Beograd. Sada vas pitam kao Beograđanina. Neću vas pitati još uvek kao gradonačelnika, tek ste izabrani. Šta je po vama najveći problem Beograda? Složit ću se sa vama. Je ovih dana možda najveći problem da nam Beograd mora biti malo čistiji.
puno sam pažnje obratio kao direktor klinike da klinika bude čistija. Trudit ću se da i Beograd bude čist, makar koliko tiče. Dobro, dakle, kako će Beograd izgledati u naredne 4 godine iz vaše perspektive? Kako ga vi vidite? Lepši, bolji, zdraviji grad. Sa realizovanim projektima koji su započeti. Znate, ako čovek popravi Beograd za 4 godine, 5-10%, on je napravio revoluciju. Tako da moramo imati realne ciljeve, realne zahteve, moramo biti perzistentni u tome i polako, ali uporno usmeravati dalje Beograd da ide u boljem pravcu i da bude i lepši, i bolji, i zdravi grad. Ja mislim da mi je to bivši gradonačelnik Beograda rekao kad sam ga pitala ko će biti novi i tako dalje i šta bi bio prvi zadatak. Čini mi se da mi je rekao da će prvi zadatak novog gradonačelnika biti rebalans budžeta. E sad, on je bio ekonomista, pa njemu taj rebalans budžeta verovatno bio omiljena stavka. Mada i vi u tome morate imati iskustva, to se sve dešavalo i u Tiršovoj, je li tako? Da. Pa znate šta, ja sigurno nisam stručnjak za taj deo priče, ali ljudi koji će biti u timu moraju biti eksperti u toj oblasti i moramo se zajedno dogovarati u tome. Članovi i moga tima, one oblasti koje ja ne znam, morat će da mi objasne tako da mogu da ih razumem i onda ćemo zajedno da donosimo odluke. Doktore Radojičiću, hvala vam što ste bili danas sa nama i ja vam želim puno sreće u naredne 4 godine. Meni je bilo veliko zadovoljstvo da prvo gostovanje kao gradonačelnik imam u vašoj emisiji, u jednoj od najgledanijih emisija. Beogradska hronika je uvek bila nešto posebno za Beograđane. Hvala. Hvala još jednom i puno sreće. Hvala.